Da. Pandemija koronavirusa donela je novu stvarnost ljudima širom sveta, a i u našoj zemlji. I strah od neizvesnosti kako će se završiti ova pandemija, koja je do sada odnela na hiljade života, ostavlja mnogi u panici. Zbog zatvorenih škola, univerziteta, kafića, zabrana okupljanja i kretanja, većina građana mnogo više vremena provodi u svojim domovima. Kako to može da utiče na partnerske i porodične odnose, reći će nam psihološkinja Jovana Jestrović. Jovana, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, mi sada sigurno, naravno, imamo mnogo više slobodnog vremena, bez obzira na obaveze koje imamo, što na poslu, što kod kuće, i kada uvrstimo raznorazne hobije u sve to, ali opet nam ostaje dosta slobodnog vremena. Samim tim to znači više komunikacije, jel tako, među porodičnim partnerima. E sad, s jedne strane to je dobro, s druge strane javljaju se i problemi. E sad, kako je vaše iskustvo? Mnogi kažu da će se mnoge zapravo porodice tek sad upoznati. Pa da, sad to je slučaj kod onih porodica koje ranije nisu toliko puno imale priliku da provode vreme ili su birali da ne provode puno vremena zajedno. Ono što moje iskustvo kaže, pošto sam nastavila da radim psihoterapiju, ali online naravno, jeste da nekako sada oni problemi koji su bili problemi i pre korone možda postaju intenzivniji, a ona polja gde su se parovi dobro slagali i gde su imali neke resurse, zapravo sada postaju polja gde oni još jačaju i koje postaju njihove snage. I to zapravo i jeste ideja da ako sad posmatramo ovu celu situaciju sa koronavirusom kao neku stresnu situaciju u kojoj smo se mi svi zajedno našli, ideja jeste da sad kako ćemo izaći iz cele situacije zavisi od toga kakve kapacitete imamo od pre. Tako da je zapravo sad neki odnosi koji su bili dobri, ovo je prilika da oni se nekako učvrste i postanu još bolje, dok sad se oni parovi kod kojih su postojale neke nesuglasice nalaze pred izazovom u stvari. Da, neke istraživanja kažu i da će se znatno povećati, to jest neka predviđanja, recimo porodično nasilje koje se nažalost javlja sve češće, a pogotovo sad u ovim vanrednim okolnostima. Pa da, zato što sada je ta situacija da zapravo smo puno više usmereni jedni na druge i puno je više onih situacija koje mogu biti okidač zapravo za nastanak porodičnog nasilja, tako da sigurno da je to jedna od mogućnosti nakon svega. A za ne bi ovo trebalo da bude vreme razumevanja, vreme podrške, solidarnosti, onako kako se i apeluje kroz medije nekako, ako je sve oko nas loše, mislim ako stičemo takav utisak, da se usmerimo jedni na druge i da zaista budemo podrška jedni drugima, a nemate takve iskustva baš. E pa upravo tako, pa imam i takva iskustva. Ideja jeste kada se nalazimo u bilo kojoj stresnoj situaciji, zajedništvo je ono u stvari što nam pomaže da iz te situacije izađemo što bolje sad. Parovi koji su više usmereni jedne na druge, koji ovo posmatraju kao neko zajedničko stresno iskustvo i gde funkcionišu kao tim u stvari, koji puno više komuniciraju, slušaju se, jesu parovi koji će iz ove krize svakako izaći jači i to zajedništvo svakako jeste nešto što pomaže ljudima da se bolje izbore sa krizom. Sad, ako posmatrate strategije suočavanja sa različitim stresnim situacijama, jedna od njih upravo jeste oslanjanje na socijalnu podršku. Sad, pošto se nalazimo u situaciji gde je možda taj resurs malo skrajnut, s obzirom da nemamo direktan socijalni kontakt sa prijateljima, sa porodicom, rođacima, nekako nam ostaje ta online varijanta i ostaje nam partner kao neko ko je zapravo glavna socijalna podrška u toj situaciji. Ali sad recimo ako dođe do konflikta i nesumnjivo da će doći do nekih konfliktnih situacija, prosto i nervoze i panika ovih dana, sve nekako... I ne može niko da pobegne iz kuće kad dođe do konflikta. Da, ne može se skloniti. Što je možda i dobro. E sad, kako prevazići konflikte? Koji je vaš savjet za sve one koji nas sada gledaju? Verujem da su se mnogi našli u takvim situacijama. Pa da, ja verujem da jeste tako. Savjet bi bio da što više razgovaramo, da slušamo partnera kada priča, sa ciljem da ga razumemo, da pokušamo nekako da shvatimo da je ova situacija nešto što je
situacije na koju zapravo ne možemo uticati. Sad smo se našli zajedno u njoj i da nekako iskoristimo najbolje moguće iz nje, da se trudimo da nekako manje potežemo možda neke stvari koje znamo da su okidač za nastanak konflikta, ukoliko mislimo da nismo spremni da saslušamo i razgovaramo na način koji će biti konstruktivan u stvari. I ono što neka istraživanja koje sam čitala već sada iz Kine pokazuju jeste da zapravo upravo to se dešava, da nakon celog završetka borbe sa koronavirusom postoje parovi koji se javljaju na partnersku psihoterapiju koji se možda ranije nisu javljali. To je upravo situacija gde su ranije postojali neki problemi na koje možda nismo toliko obraćali pažnju ili koji nisu bili toliko intenzivni, ali nakon ove situacije, kada smo, kako vi kažete, usmereni direktno jedno na drugo i niko ne može da pobegne, i zapravo dolazi do toga da, da oni postanu veći, odnosno vidljivi. I to jeste razlog zašto dolazi do pojačanog broja javljanja klijenata za psihoterapiju. Koliko na mentalno zdravlje čoveka i cijele porodice može da utiče to što svakog dana slušamo na vestima da ima više zaraženih, veći broj umrlih, ne samo kod nas, nego i u celom svetu? Koliko to može da uzdrma jednog pojedinca, a samim tim i celu porodicu, i da možda raširi negativnu energiju, pa da samim tim stresna situacija bude još veća? Gledam ove potresne slike, to sigurno sve utiče. Jeste, neka istraživanja kažu da je optimalno gledanje vesti dva puta dnevno, odnosno ukoliko gledate vesti više od toga, to može imati kontraefekat. Znači, dva puta dnevno nas drži informisanim, a zapravo sve preko toga je potencijalno izvor za stres. Ono što bih ja naglasila jeste da je u ovoj situaciji dodatno izazovno to što se zapravo, kada se ljudi suočavaju sa stresom, jedan od resursa kako izlaze na kraj jeste pribavljanje informacija o situaciji. I to u ovoj situaciji može biti kontraproduktivno, jer smo izloženi velikom broju kontradiktornih informacija. Izloženi smo velikom broju informacija koje nama ni na koji način nisu korisne za prevladavanje ovog stresa. A mnoge su i lažne, je li tako? Tako, upravo. Putem društvenih mreža koje se šire. Da. Jeste, i onda se ljudi nalaze sad jako je teško razgraničiti šta je zapravo tu istina, šta nije, i onda ljudi taj resurs koji bi trebalo da im pomogne u stvari da se suoče sa ovom krizom bolje postaje odmažući faktor. Tako da to svakako utiče na mentalno zdravlje pojedinca. Sad zavisi. Zavisi, ja bih naglasila da sam imala situacija kada mi ljudi govore kako im ova situacija prija. I to upravo jeste ono što... Kako ćemo sve ovo posmatrati? Zavisi od toga kakav je naš život bio pre koronavirusa. Da li su to uglavnom samci ili... Znači, pa i jedni i drugi. Ali zapravo, ukoliko se naš život puno razlikovao od toga, to će svakako sad za nas biti puno veći izvor stresa nego ukoliko smo i ranije bili možda više skloni tome da provodimo vreme sami, da uživamo, ili možda ukoliko nismo mogli da iskoristimo vreme za sebe, da odvojimo neko vreme za sebe, pa sada to nam ova situacija omogućava. S jedne strane, dakle, evo, imamo upravo takve primjere gde su ljudi smireniji, a s druge strane imamo i paničare. Dakle, stručnjaci kažu nije vreme za paniku, vreme je za oprez, a sve više vidimo zapravo u ovom vremenu kada je omogućeno kretanje, prepune ulice, ljudi i slično. E sad, da li je i to jedan način da se odupremo tom strahu u smislu to se meni neće desiti ili ima to je tamo negde, a ne u blizini mene? Da li je i to neki vid borbe mentalne sa strahom koji je neminovno svuda oko nas? Upravo, ja bih rekla, sad ne mogu da kažem kod svih ljudi koji su bili u subotu na Keju je to situacija, ali zapravo kod određenog broja ljudi to jeste mehanizam odbrane i to zapravo, u stvari pre bih rekla, strategija suočavanja sa stresom, izbjegavanje. Jer i izbjegavanje je strategija suočavanja. Ako se sad ne bavim ovim i time da se ovo dešava oko mene, onda ću na taj način to prevazići i zaštititi sebe. Tako da da, to svakako jeste jedan od načina. Da. Mnogi kažu da se prijatno osjećaju kod kuće i ono što ste vi rekli, da su vam rekli, ovo rekli vaši ljudi, pardon, ali nekako kad izađemo na ulicu, može to dodatno da nas stresira, poremeti, ako smijem tako da kažem. Vidimo okruženje kako je, vidimo da je grad prazan, vidimo da se ljudi plaše. A kod kuće onako gledamo TV, prilagođavamo sadržaj sebi i možemo da
se namestimo, da namestimo dan onako kako možemo samo da uradimo sami sebi kod kuće, je li tako? Koliko to okruženje može da nas promeni kada izađemo iz kuće? Jeste, svakako da može. I baš ljudi koji možda su koristili nekako te strategije u smislu ja sad mogu da se organizujem i radim šta ja želim i neću previše da se bavim time, upravo kada izađu napolje, se suočavaju sa tim, aha, pa ovo baš i nije sad za šalu. Tako da jeste to situacija koja može dodatno ljude da uznemiri i to je idealna prilika da pozovemo ljude da ostanu kod kuće, da ne izlaze napolje, jer zapravo to je ono što... Biće prijatnije kod kuće, svima možemo da savjetujemo to. Da izbjegavaju suočavanje sa stresom time što će ostati kod kuće. Ne, baš tako. Šalim se sad malo. Naravno. Ne zna se koliko će naravno još ova situacija da traje i kakav je vaš savjet sem toga naravno da se ostane kod kuće za sve one kojima smo mi evo ovoga jutra prozor u svijetu, da tako kažem. Pa sad ste me podsjetili, samo bih naglasila još da je upravo to što se ne zna do kada će ovo trajati i to što ne možemo da kontrolišemo celokupnu situaciju, ono što dodatno može povećati stres kod većine ljudi. Moj savjet je da se ponašaju onako kako njima odgovara u ovoj situaciji. Sad ja sam čitala jako puno radova o tome. Organizujte sebi dan, vežbajte, čitajte, ne znam, slično. Ja se ne bih baš, mislim da je važno da postoji određena struktura, jer ono što potencijalno može biti opasno u ovoj situaciji je upravo taj izostanak strukture koji kod ljudi može dovesti do nekog osjećaja da se sve potpuno promijenilo i ja bih nekako savjetovala da postoji određena struktura. Šta to znači? Pa znači da, na primjer, ljudi koji rade od kuće, recimo, u ovoj situaciji, da nakon posla imaju neke planove šta će raditi, da, ne znam, se zna tačno kada se šta radi, da ipak možda postoje, ne znam, recimo, neki rituali u smislu zna se da je ručak u toliko sati, iako smo mi sada u ovoj situaciji. To naravno ne znači da mi negiramo da je sad aktuelna situacija sa koronavirusom, samo znači da pokušavamo da se sad na neki način prilagodimo na ovu novonastalu situaciju. I recimo i kod parova također moji klijenti kažu da sad imaju utisak da nekako baš zbog toga što imaju puno vremena koje mogu da provode zajedno, ne provode vreme zajedno. E, upravo je to ono što nas zavara, jer sad možemo, sad imamo svo vreme i možemo da radimo što god želimo, a upravo nedostatak te strukture čini da se mi osjećamo da i dalje ne provodimo to vreme zajedno, paradoksalno. Tako da treba da organizujemo kod kuće tu strukturu, kako kažete, da se bolje organizuje. Ja bih to savjetovala, pre svega. Da, lepo. Dobar savjet. Svakako, hvala na gostovanju i nadamo se da ćemo sljedeći put razgovarati o nečemu drugom. Da, i ja se nadam. Hvala vam na poziv. I ova priča je korisna mnogo. Hvala na gostovanju.